Zahvalnost gospodinu Rankoviću i gospodinu Šačeviću. Imali smo danas prilike da imamo jednu dobru školu sa više od 700 đaka, gde počinje razvoj našeg programa dualnog obrazovanja, gde će deca moći da rade, gde će deca moći da uče, ali i da budu marljivija, vrednija i da veoma brzo po okončanju školovanja dobiju svoj posao. Zahvalan sam privatnicima koji su ušli u programe dualnog obrazovanja sa ovom školom i koji su već zainteresovani da decu što brže, koje su obučene, prime u svoje pogone i daju im zaposlenje. Što se tiče vršnjačkog nasilja, pokušao sam u nekoliko rečenica da kažem deci, niti mogu da govorim loše ili da vodim hajku protiv dece koje su počinile to nasilje, mogu da ih zamolim da vode računa o svojim prijateljima, o drugaricama i drugarima. I mislim da je razgovor to što pomaže. Mislim da u ovo vreme svi imamo malo vremena za razgovor. Ja to znam i po svojoj deci sa kojima nemam. Brži je život, drugačiji je život, nemate dovoljno vremena da razgovarate. I društvene mreže, i reality, i mnogo toga što se dešava, deci govori ponekada da je to sve u redu, da se tako postaje zvezda i to su stvari koje mi u društvu moramo u narednom periodu da menjamo. Ali moramo da razgovaramo što je moguće više. Danas smo imali jedan pristojan i lep razgovor. Ja sam tek sad saznao da su učionici bili i oni koji su učestvovali u nasilju i žrtve nasilja. Ali svejedno, moja poruka je jedinstvena i za jedne i za druge, a to je da brinu jedni o drugima i da sem porodice na koje se uvek oslanjate, da ćete uvek moći i morate da računate na prijatelje. U različitim odeljenjima sam različite primere izgovarao, ali to je ono što je važno da se kaže, da treba razmišljamo kako nekome da pomognemo, kako da stavljamo melem na ranu, a nekako da otvaramo neke nove rane, tako da verujem da su ovi dečaci i devojčice to razumeli, ali sam zahvalan ovom divnom nastavnom osoblju i pedagogu i psihologu. To se sad kaže pedagoškinja, psihološkinja, da mi neko ne kaže da sam nešto pogrešio. Ja sam starovremenski tip, pa sam naučio drugačije da se obraćam. Dakle, i kompletnom nastavnom osoblju, dakle, ljudima koji se bore za ovu decu i koji nisu spavali prethodnih dana, oni imaju mnogo razloga da budu ponosni na svoju školu, na svoj rad. To se dešava inače u gotovo svakoj škole, to se dešava u tim generacijama. To se dešavalo svakome od vas, svakome od nas. Nikakve tu prevelike razlike nema, ali ima jedna stvar koja je na kraju krajeva dobra, što je nekada to ogoljeno, pa onda možemo bar da reagujemo, onda možemo bar da pokažemo da se sa tim ne slažemo i kada to naiđe na jasnu osudu društva, onda će teže neko sledeći put da učestvuju u takvom nasilju. Tako da mislim da smo u tom smislu jednu sitnicu danas uradili, ostaje nam još mnogo toga. Tu imate sad tri nivoa, dakle, od odeljenskog starešine, dakle, do školskih timova, do drugih organa, od MUP-a i tako dalje, koji reaguju. Imamo i po novom zakonu veću odgovornost i roditelja i nastavnika, ali pre svega mi moramo da razgovaramo više i da u vreme kada smo otuđeniji jedni od drugih, gde je čoveku dovoljno da ima svoj telefon i preko njega dobija i informacije i dezinformacije kakve hoće i ništa više od toga, da sve više razgovaramo. Saglasan sam sa vama, polazim i od svojih grešaka i svakoga dana se pitam jesam ne mogao bolje i više, jesam. Samo što mi to retko hoćemo da priznamo. Nama je uvek za sve kriva država i to je najlakše uvek. Kada bismo češće polazili od sebe, od sobstvenog angažmana, od, ne želim da kažem sobstvene krivice, ali od toga šta možemo više da napravimo, više da uradimo, mislim da bismo u mnogim sferama imali bolje rezultate. Ja sam gledao ove analize, rekao je Mladen malo pre, da nismo mi u Evropi ni pri vrhu. Poslušajte, u našim školama nemate slučajeve kako imate od Sjedinjenih država do mnogih evropskih zemalja, da neko uđe, pobije pola dece i onda ode napolje. Dakle, nije se to dešavalo, ali je sve dobro dok mi težimo i želimo i dok smo još zgroženi kada je to na relativno niskom nivou.
jer se samo postavite u poziciju male Biljane i njenih roditelja, ne znam kako bih reagovao. Ja se divim njenim roditeljima koji su to, i ne samo njima, drugim članovima porodice koji su to uspeli da izdrže i gureći ćerku napred, tako da svi drugi treba da, zato sam pričao i onoj banci iz Južne Afrike i toj reklami i svemu drugom, zato što kad god nekome mislite da učinite bilo šta loše, razmislite kako biste se vi osjećali da se to vama događa. Da li u ovim godinama deca to žele da čuju ili su zadovoljni što su 5 minuta izgubili od časa, to sad ja ne mogu da ne mogu da kažem sa punom sigurnošću, ali mogu da konstatujem da ako ništa čuli su, sad ako bi se to ponavljalo i ako bi to čuli u svojoj kući 50 ili 100 puta, verujem da bi bilo drugačije. Prvo, bit će naravno tema i vezano za razgovore oko Kosova i Metohije i budućnosti na Kosovu i Metohiji, oko situacije u regionu sa posebnim osvrtom na Bosnu i Hercegovinu i političke reperkusije intervjua koji je član predsjedništva Bosne i Hercegovine dao Deutsche Welle-u. Dakle, prosto, naravno, razgovarat ćemo o organizaciji, reorganizaciji naših bezbednostnih snaga, njihovom boljem opremanju. Imamo 4, ja mislim, tačke na dnevnom redu, tako da su to sve važno pitanje za nas. Ja ne očekujem nikakve dramatične odluke, ali za nas je veoma važno da budemo ozbiljni, da budemo odgovorni i da razumemo šta se oko nas događa. Nekako sam zgrožen izjavama onih koji govore u Srbiji, koji uvek pronađu dovoljan Leibnicov, dovoljan razlog da za nešto okrive svoju zemlju, svoje rukovodstvo, svoju državu. I kada ništa nismo uradili, ama baš ništa, kada smo krivi zato što smo imali uši da čujemo šta je neko izgovorio, opet smo mi krivi. Uzgled da vam kažem, to što neki govore da je na osnovu lažne vesti, pa bolje da je ostalo onako, nego ono što smo mogli da čujemo. Pa bolje da je rekao da, umesto nadam se da. Zato što to da je mogao da bude plod objektivnih okolnosti. Ko zna kakvih. A ovo nadam se da pokazuje lični odnos prema tome. A zamislite da je neko od nas govorio, kad Sulejman Ugljanin sledeći put pomisli, a nije ni slično, verujte mi, pošto Raško-Polimska oblast ili Sandžak, kako neki drugi nazivaju, nije entitet u Srbiji. Kada sledeći put bude rekao pozivom na referendum i na rezultate referenduma iz 1991. na ocepljenje, da mi kažemo pokrećemo rat. Je li to potpuno isto od onoga što smo čuli? Je li ili nije? Kažete mi, ljudi. Pa jeste. Je li biste takvu reakciju od nas želeli? A mi smo ćutali. Pustili smo ga, pričaj gluposti koliko hoćeš. Sulejmane, i nema problema. Ne potežu se reči rat, sukobi, ne potežu se reči priznavanja nekakvih teritorija tek tako. Da li će naša reakcija da bude da kažemo ne priznajemo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine? Neće. Mi smo odgovorni i ozbiljni ljudi. Ali ćemo uzeti u obzir, razumeli smo šta je poruka, razumeli smo šta su želje i nadanja, u skladu sa tim postavljaćemo svoju politiku, svoje saznanja i, razume se, način delovanja. Tako se ponaša ozbiljna i odgovorna zemlja. Nikome nismo pretili, nikoga nismo uvredili, nismo čak ni odgovorili na sve to. Već samo analiziramo to što je rečeno. To što je rečeno je više nego ozbiljno. I to nije nikakva sitnica, kako bi neki želeli da govore. To je više nego ozbiljna stvar. Da li ona nama odgovara ili nam ne odgovara, to je već nešto drugo. Inače ćemo posvetiti mnogo vremena pokušaju da utvrdimo razgraničenje sa Bosnom i Hercegovinom. To nam je 3% granice još nije utvrđeno. Mislimo da je to važno, da je to važno i za evropski put obeju zemalja, da je to važno za nas. Od nas će slušati samo poruke mira, ali nemojte da očekujete da skačemo u nebesa i da budemo neko ko će svaki put kad ga lupite motkom po glavi da viče: mnogo nam je lepo što ste nas lupili motkom po glavi.
prosto tu vrstu gubitničkog mentaliteta, mentaliteta jadne i bespomoćne žrtve neću da imamo i neću ni da izigravamo. Prosto saslušali smo, čuli smo, videli smo. Hvala na svemu što ste rekli, obavestili ste nas, sad bar znamo šta je to što nam želite. Ne mislimo da ćete to da sprovedete, jer ne možete, ali znamo šta je to što nam želite. Hvala vam na tome. Je li to neka ružna reč, neka loša reč? Pa nije. Ja mislim da je to nešto što je potpuno normalno. Mi imamo velike probleme na Kosovu i Metohiji, govorim ne u smislu bezbednosnih u ovom trenutku, ali drugih političkih problema na različite načine. I dalje je Bogdan Mitrović u pritvoru, imamo mnogo takvih stvari o kojima danas moramo da razgovaramo. Imamo nameru da vršimo dodatno opremanje, jačanje, ali rekao bih i jačanje pozicije, materijalne pozicije pripadnika naših bezbednostnih snaga, zato ćemo danas razgovarati i o rešavanju njihovog stambenog pitanja, oformiti komisiju koja treba da pripremi ceo plan i program za stambenu izgradnju za našu vojsku, policiju i bezbednostne snage. Imali smo tu želju ranije, ali nismo imali snage zbog mera fiskalne konsolidacije. Danas je Srbija ekonomski značajno snažnija i to uz podršku lokalnih samouprava možemo da izvedemo. Dakle, to su sve teme za danas. Samo bih zamolio, ako možete da mi kažete, dok sam ja tu, da odgovorim svima onima koji govore da Srbija nešto negde krije, od ne znam, a šta krijemo? Koja je to tema na koju vam ne odgovara? Koja je to tema koja nam ne odgovara? Kada povećavamo plate i penzije, kada imamo suficit u budžetu, kada imamo smanjenje nezaposlenosti sa 26% na 11,8%, kada imamo najveću pokrivenost uvoza izvozom, koja je to tema od koje mi bežimo? Koja je to tema, pošto pričali o gradskim temama u Beogradu, koja je to tema u gradu? Beograd na vodi je na početku u svu onu hajku imao svega 27% podrške Beograđana, danas ima 60%. 60% zašto su ljudi videli da su sve lagali. Je li to onaj grad ili one zgrade o kojima ste pričali da će budu potopljeni? Je li to ona skadarlija za koju ste pričali da nema kaldrme? Pa onda kad vam ljudi kažu, bit će kaldrme, ne, nema veze. Širi mržnju prema Vučiću. Je li to ona Slavija za koju ste govorili nikad neće biti obnovljena? I sve drugo. Valjda ne sme ništa da se radi. Najbolje da se ništa ne radi, samo da neki kradu pare i da budu zadovoljni. Ne postoji ni jedna tema od koje bežim jer se ponosim našim radom i našim rezultatima. Nemojte da izmišljate da postoji bilo šta od čega bežim. Dolazio sam u Skupštinu 30 puta, svaki put ih pobeđivao zato što se videlo da nemaju nikakve argumente. Što izmišljate više? Odakle potreba ta da se tako nešto svaki dan izmišlja? Ali, nema veze. Ne možete na sve da stignete, morate da radite i to je to. Zadovoljan sam večerašnjim sastancima. U Briselu mislim da je to bilo važno. Ana će danas da ide ponovo u Brisel i da se sastane i sa Mogherini i sa ostalima. Važno je da to radimo, ali nemojte smetnete s uma da nama predstoji veliki problem, jer mi nećemo moći bez drastičnih promjena u odnosu i našem, ali i sveukupnom odnosu prema Kosovu i Metohiji da postanemo član Evropske unije. Šta znači drastični problem? Pa morate da izvršite normalizaciju stanja kako oni kažu. To znači. Kako god da to tumačite. Dakle, oni neće dozvoliti da postanemo članica Evropske unije bez pravno obavezujućeg dokumenta. Dakle, ne mogu da vam govorim, nije to pitanje priznanja, nezavisnosti, niko to još ne govori na takav način, govori između redova, ali ne na taj način nama. Ali ovo je ono što ja mogu sada već da vam kažem. A kako vi to tumačite? Pa to je teško za nas, slušajte, šta god, kako god da napravite teško, ja zato nisam još govorio o svemu tome, jer slušam i mnogo sam naučio i iz rasprave koje se vodi u javnosti, iz ova dva okrugla stola koje smo imali, imat ćemo ih još. Molim vas, pročitajte, tu je bilo veoma ozbiljnih diskusija. Veoma ozbiljnih diskusija, na realnosti zasnovanih. Ni na onome dajte sve unapred, pa baš nas briga za to, ali ni na onom megalomanskom sve je naše, nigde ništa drugom ne pripada i tako dalje. Bilo je ljudi veoma ozbiljnih. Ja sam se rekao, sam već posebno iznenadio onome što mu je govorio profesor Vladan Kutlešić, koji je jedan od najznačajnijih pravnika, stručnjaka za ustavno pravo, da smo imali te pameti pre 10, 15, 20 godina, možda bi neke stvari drugačije bile.
Naravno da ću primim sve. I naravno da neću da otkazujem tu posetu. Oni su otkazali posetu Tomislavu Nikoliću zbog 5 puta manje stvari. Mi ne otkazujemo posete nikome. Šta bi bilo da mi otkažemo posetu? Pa ne bi bilo ništa. Osim što je moje pitanje za vas, a šta bismo time dobili? Osim što bih mogao da skinem saku i da kažem, pogledajte moje mišiće, kako sam jak. Ajde, narode, glasaj za mene, jeste videli šta sam im rekao. Nećemo da otkazujemo nikakve posete, hoćemo da razgovaramo. Razgovarat ćemo i sa Bakirom Izetbegovićem. Ali ćemo razgovarati tako što sad znamo šta su mu želje, znamo šta misli o nama. I nema tu velike filozofije. Kako bih vam rekao, tu su stvari čiste. On predstavlja bošnjački narod, želimo da razgovaramo, želimo da imamo dobre odnose sa bošnjačkim narodom u Bosni i Hercegovini, kao što ga imamo ovde sa bošnjačkim narodom u Srbiji. Dakle, znamo, stvari su čiste, razgovarat ćemo, imamo dobrih tema, od razgraničenja do unapređenja ekonomske saradnje, svake druge saradnje. Ja mislim da su to stvari dobre. Što se relativizacije tiče, ja bih voleo da je ostala ona prva formulacija. Lakše bih je podneo nego ovu drugu. Ali izgleda neki ljudi žive na društvenim mrežama pa pročitaju 2 tvita u kojima neko nešto izmisli ili slaže, kako god hoćete, ili se zgrči, sasvim je sve jedno, dakle, i posle toga ne znaju više ni šta objašnjavaju. Tako da nemam šta na to da dodam. Mi želimo dobre odnose sa Bosnom i Hercegovinom, poštujemo njen teritorijalni integritet. A to što oni šalju od glumaca do analitičara sve moguće da šire mržnju prema meni, nisam siguran da dobro razumeju da će teško na čelu Srbije naći nekoga i u budućnosti ko će više i snažnije da podržava i deo njihovih interesa. Ali valjda mogu da biraju, pa ne znam da će najbolje da izaberu. Naslovnu stranu NIN-a pokazali sam je i video sam, onda sam tražio... Ne. Koji je vaš odgovor za penzionere? Ne, napravili su, tražili su da naprave onako kako to radi tabloid Milovana Brkića sa nekim odvratnim izrazom lica, valjda da se zgadite narodu. To i nema nikakve razlike između Ćulibrka i Brkića po pitanju neistina, ali to je njihova stvar, neka rade šta hoće. Dakle, da bih objasnio narodu, imaju punu slobodu da rade i nikada im se neće umešati u to, što se vidi čak i po tome kako rade. Jer sloboda njihovog izražavanja za mene je i mera mog prava da im na sve odgovorim. Koji je odgovor vaš penzioneri? Evo, najdirektnije ću. Sve da pokažete, da pokažem penzionerima o kakvim je lažovima reč. Dakle, mi smo 2014. godine, kada smo ušli u mere fiskalne konsolidacije, ukupnoj masi sredstava za penzionere smanjili prosečno. Dakle, za 60% penzionera nismo smanjili ništa. Ali kada i njih uzmete, prosečno je smanjeno u masi za 5,89%. Umeđu vremenu smo povećali za 1,25, za 1,50 i za 5%. Dakle, kada je to kumulativno, to je preko 8%. Dakle, u ukupnoj masi, je li tako, Ranković, vi ste elektrotehničar, pa i matematika vam dobro ide. Dakle, tih 8% je svakako više od tih 5,89. Kako ja sad ljudima da objasnim, a da vam ne pričam o tome, pošto su oni govorili o odnosu dinara prema evru, da je danas dinar snažniji u odnosu prema evru nego što je bio 2014. godine, za čak 4%. 4,5%. Kako su do toga uopšte mogli da dođu, nije ni važno, a važno je, nacrtat ćemo Vučića najružnijim, što i nije teško, nisam naročito lep, time se i ne hvalim, za razliku od nekih drugih. Ja mislim da je marljivost nešto čime treba da se ponosite, a ovo što su vam otac i majka dali i nije naročito važno. Dakle, nacrtat ćemo ga da bude grozan, a onda ćemo kažemo da je on kriv za propast toga i toga. A da pri tome nemaju ni jedan nedokaz, ni jednu tačnu informaciju da pruže niti bilo šta drugo. Ja mislim da penzioneri u Srbiji to najbolje znaju, njihov život je težak, a pri tome nisam dodavao ove one-offove, jednokratne davanje 6.000 prošle godine, 5.000 ove godine, to zaboravite. To je samo kao pomoć i podrška. Bez toga sam vam sve ove brojeve rekao. U sledeće godine očekujem da budu povećanja ista ili još veća. Mislim da ćemo imati dobar budžet, predviđeni deficit vlade, možda 0,5, ne više od toga.
ali neće biti ni tog deficita. Uprkos povećanjima i plata i penzija, imat ćemo velike privatizacione prihode koje nismo imali već godinama. Dakle, idete u koncesiju za aerodrom. Veoma sam srećan i zadovoljan zbog toga kako to izgleda danas i 8. decembra očekujemo obavezujuće ponude. Ja ne smijem da kažem koliko očekujem, ali mnogo očekujem za državu. Znam, Mladen, to nismo se nadali kad smo počeli da govorimo koliko smo pričali, Mladene, na vladi. 200-250 miliona za to upfront payment. Sad, da vam ne kažem da očekujem više nego duplo više. Tako da, to ide za državu i ići će i za važne projekte u budućnosti, a od toga kako nama bude rasla ekonomija, tako će rasti i penzije i plate. Dobro, što je onda tu problem? Što onda u svemu tome... Zato što su neki, da završimo, zato što su neki izgubili političku moć da dobijaju veliki novac ni na čemu zasnovan. I zato što moraju da vrate svoju političku moć. Pogledajte, a šta će drugo da rade i Đilas i Šapić i Janković i Jeremić i ne znam nijako. A šta drugo da rade? Šta će da rade nego da probaju da se vrati ono pljačkaško vreme u koje su mogli da otimaju, da imaju po 8 miliona evra koje nikome ne pravdaju. I mrtvi ladni vam kažu za novine, ja ne mogu da pravda, mene iz sveta finansiraju velike korporacije, neću da vam kažem koje. Zamislite da sam ja rekao, mene finansiraju stranci ti i ti, ali neću da vam kažem kome finansira. Obesili biste me negde. A ovako, ma nema problema, važno je, samo nek te pare idu protiv Vučića i protiv države, pa je sve u redu i sve dobro. Ali, šta dajte? Ovde smo da kažemo da ova deca vredno, marljivo rade, da verujemo da će da budu uspešni, pošteni i vredni građani Srbije, a za ove, Gordana, nemojte da se sekirate. Za njih je penicilin samo jedan. A to je da ih se nikada ne uplašite i da im odgovarate istinom, marljivim i vrednim radom. Oni su vas ubeđivali da vas ovaj nije udario. Oni su vas ubeđivali da ste izmislili sve to. Pa mogu da mislim kako je bilo vašoj majci, kako je bilo vašoj porodici i tako dalje. Ali znate, laž kratko traje. I u laži su kratke noge. I za njih, pogledajte u Nemačkoj danas, najnekredibilniji mediji su društvene mreže. Samo u Srbiji i dalje kredibilno. Za 3-4 godine, kad malo još demokratski odrastemo, kada budemo razumeli šta se sve dešava i kako je lažima i neistinama najlakše upravljati ljudskim emocijama, bit će još mnogo bolje situacije. A do tad nemojte da brinete, postoje oni koji su za njih penicileni, koji se nimalo ne plaše i koji će istinom i radom da ih pobeđuju. Sreća, radom želim.